Sada smo došli da vidimo kako su radovi završene. Po mom utisku, ovo je fenomenalno odrađen posao, pre svega za uređenje kanala i sprečavanje bujičnih voda i eventualnih poplava. Ovde je bilo dosta problema kada su velike bujične vode u pitanju i kada su nadolazile. Predajemo ovaj kanal na upotrebu, tako kažem, meštarima naselja Rogoz. Pozivamo ih da čuvaju ovaj kanal, da ga ne pune otpadom i đubretom, jer je pre svega zbog njihove bezbednosti. Ovaj kanal je druga faza uređenja Rogoza. To radimo zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganje. Ovo je negde investicija od 23 miliona dinara. U prvoj fazi, ako sećate, od mosta rasadnika, nizvodno urađena je prva faza vrednosti negde više od 35 miliona dinara, a mi projektujemo i sledeće faze, to su faze nizvodno od uređenja koje je završeno prema Automoto Savezu, uređenje kanala reke Bistrice, uređenje mostova, sve do Nišove. Da li ćemo i kad ćemo to realizovati sa Kancelarijom za javno ulaganje, vidjet ćemo, ali mi projektujemo to, dobili smo vodoprivredne saglasnosti i želimo da čitav ovaj kanal do uliva u Nišavu bude dobro uređen i da čak formiramo novi kej, jer tamo želimo da zasadimo sadnice, da bude jedno lepo mesto za šetanje i za uživanje ljudi u ovom delu grada. Pored, naravno, obezbeđenja od bujičnih poplava, da podsetim da smo ovde menjali vodovodnu mrežu, da smo asfaltirali ulicu Rogoz, da smo asfaltirali mnoge bočne ulice, da sarađujemo dobro sa mesnom zajednicom i da sve probleme na koje nam oni ukazuju, ako su to problemi i uzvodna kanala, da ćemo rešavati u narednom periodu.